Smo krenuli u štrajk, bilo nas je strah, bojali smo se te izlaznosti, međutim, toliko dugo smo strpljivi i mi smo sada tako kompaktni i čvrsti u našoj odluci da mi ostanemo u ovome do kraja, da mi izdržimo. Znači, sve te prijetnje od početka, znači, išlo se na nas sa privremenom mjerom da se zabrani štrajk, pa ne, naš poslodavac išao s tužbom na nas, pa svoj, kad smo dobili i to, oni su se onda pisali žalbu i to sve, u svakom slučaju, sve te zapreke smo pobijedili, oni stalno stavljaju nekakve nove prepreke pred nas, pokušavaju preko čelnika da se obavlja što više poslova, javno se neke informacije izbacuju, međutim, cijela ova situacija je nas ujedinila jer smo mi jedinstveni u tim svojim zahtjevima i znamo da smo u pravu. Mi nismo ni bahati ni arogantni. Mi se borimo za našu egzistenciju. Mi se borimo za našu djecu. Ja moram svom djetetu doma objasniti zašto ja nakon 10 dana plaće više nemam. Ovo je borba za nas, borba za našu djecu, za našu budućnost i za svakog budućeg službenika u pravosuđu kojem će neko reći da je uhljeb, da ništa ne radi i da neka trpi malu plaću i da je to to. Za svakog budućeg službenika da zna da se može ustati boriti za svoja prava. Zašto netko dozvoljava da pravosuđe stoji već mjesec i po, da ljudi nemaju pravde, da se ogromna materijalna šteta nakuplja? To pitajte one druge koji su doveli do ove situacije. Mi smo u pravu, pravda je pokazala da je na našoj strani i znamo zašto se borimo i odlučni smo u tome. Biće nam jako teško, znači mi nemamo zalihe novaca, mi ovo rastežemo što imamo. Nas će se baciti u egzistencijalne probleme ako se donese odluka da nam se neće platiti, ali ne odustajemo.